Zdravo, Dija, kako si? Ćao, dobro sam, hvala na pitanju. Kako se provodiš nakon idolska i zadruge? Pa fantastično, ja mislim da se vidi po meni. Vidi se, jel sloboda... Sloboda čuda čini. Čuda čini. Tako je. Reci mi, da li bi se vratila u zadrugu i po koju cenu? Da li imaš neke nerazjašnjene račune? Pa bi, vratila bi se, da. Da traje zadruga duže, vratila bih se naravno i ovog puta bih sve bih gazila redom, ne bih pričala ni sa kim toliko, ne bih ulazila više u neke odnose. Ovog puta je bila jednog dela sam htjela da predstavim sebe, htjela sam da vide ljudi kako znam i da se svađam i da ulazim u neke komunikacije i da glumim svašta nešto, ljubav, da pokažem tu glumačku sposobnost. A sada, na primjer, kad bih trajalo to još duže, pričamo o ovim ljudima što su unutra, ušla bih naravno ponovo i uradila bih se drugačije. Ajde, samo da idemo sad redom. Kažeš, gazila bi ljude. Koga bi onako prvog zgazila? Joj, pa nema tu prvi, drugi, treći. Gazila bi redom. Redom? Redom, da. Ko se nalazi u toj grupi? Pa svi. Svi? Svi. Nikog ne bi štedila? Nikog. Nema potrebe, ja smatram da prave prijatelje nema u zadruzi. Tako da bi mi bilo sasvim sve jedno ko je, šta je i kako, jer... Smatram da niko nikog ne voli unutra, sve je to fake, sve je to laž, sve je to gluma, sve je to nešto za publiku, niko nije toliko iskren, osim naravno pojedinih osoba, kao na primjer što je Irma ili Dejan, on je isto za neke stvari jako iskren. I tako, ima ih dosta, mislim što su iskreni, ali ima i oni što lažu, znači od jutra do sutra. Je li ima neko ko te posebno onako lagao svakodnevno? Pa lagali me svi. Lagali mi svi, mislili su da sam... Pa što ne bi ti? Pa što ne bi ja, tako. Pa ne, oni su, ne znam kako su me procenili, ali ja mislim da su me, sve zavisi kako ko. Lepo Mića je donekli shvatio ko sam, šta sam, kako sam, da glumim dosta i da ih vrtim sve u krug. A onda ima onih što su mislili, ja ovaj glupa, možemo sa njom kako hoćemo, a tu su se zeznuli skroz. Jer sam ja igrala istu igru kao oni i samo sam ćutala i pravila sam se luda, a u stvari uopšte nisam luda. A što se tiče laži, pa lagali me svi. Lagali me svi, mislili da će da me ubede u nešto. Kao na primer, evo sad glup primer, da je Sale Luk zaljubljen u mene. Kao joj, on se po prvi put zaljubio, on je odlepio za tobom. I ja kao da, naravno, verujem ja svima vama. A ja već znala da od toga nema ništa, mislim, glupa priča. I to je to. Jel to bila i gluma i sa tvoje strane? Jeste. Jeste, pa ne, on je meni, kako da kažem, ne mrzim ja nikoga, meni su svi bili dragi na svoj način i bili su mi simpatični, interesantni, šta rade, kako rade, ko kako glumi, ko šta hoće, kao na primjer MC Alex što se zakačila za Matoru, pa je dogurala do samog kraja, ja njoj čestitam na tome, ona je zaista to odradila profesionalno, a onda sa druge strane mi je Matore krivo jer je ispala naivna, glupa, ne znam kako da je nazovem, jer ja Matoru zaista volim, družim se sa njom, ali ona po ne znam koji put je ponovo dopustila da se neko igra sa njenim osjećanjima. I šta bih ti rekla, ima, mislim, ne mrzim nikoga, ne mogu sad da kažem ovaj je loš, ona je loš. Svako na svoj način, mene niko voleo unutra nije. Svi su bili ljubomorni. Ne mislim na muškarce, na žene. Ove žene su jako ljubomorne bile na mene. To se toliko osetilo, to je toliko... Ta ljubomora, ja mislim da je to njima izbijalo iz ušiju. Tako da, ne znam šta bih rekla. A šta misliš, zbog čega je to tako? Pa ne znam, možda su videli u meni neku konkurenciju ili sam možda bila za njih... Ne znam, lepota ili nešto. Ušla si ove posljednji, imala si informacije koje oni nemaju možda. Jeste, i bili su u strah da ne ostanem do kraja, da ne pobedim, mada mislim, glupa priča, mislim, ja uopšte nisam došla za pobedu, nego sam došla sebe da predstavim u najboljem svetlu i da se igra malo i da se odmori malo, zadruga je prelepa, znači prelep objekat, kao da sam bila negde na odmoru, tako da... Nije imalo razloga za bilo kog straha,
mislim da su mnogo od njih pogrešili što nisu želili da me upoznaju zaista onako kakva jesam, jer svako ko je mene upoznao, on ostao da se druži sa mnom i ja sam njima prijela, tako da šteta, šta bih rekla. Da se vratimo na glumu, rekla si da pored tebe da je i MC Alex jedna velika glumica. Jeste, da. Ko su još glumice u Zadruzi? Ko glumi najviše? Pa pazi, MC Alex u pozitivnom smislu, ništa loše, ona je stvarno to odradila profesionalno. Iako ona to sad ne priznaje, ja mislim da će ona to priznati kada izađe napolje. Kad se završi cijela ta priča, mislim da će ona sigurno da prizna šta je bilo, kako je bilo, šta je istina, šta nije. Ja smatram da je ona to stvarno profesionalno odradila. Pa, ona je jedna od boljih, da kažem, glumica unutra, onda pa Mima glumi Gruji već dugo ljubav, on se jadan upecao, izgubio je porodicu, meni je jako žao zbog cijele te situacije, ja sam njemu pričala, on nije htio da me sluša, mislim slušao me dok se družio sa mnom. E kad je prestalo to druženje, kad smo se odaljili, kad sam ja počela neku svoju priču da predstavljam ljudima, a on svoju, tad smo se malo odvojili i onda je on opet počeo istim stopama i iste greške da pravi. Ja smatram da je Gruja stvarno jedan dobar čovek, dobar lik, dobar drug, dobar pevač. Meni je stvarno žao zbog njega, ali Mima ga vrti oko malog prsta i zaista to odlično radi. Ajmo sad jednu malu igricu da zaberemo po tvojom mišljenju ko je najbolji par u kući. Pa ajde, spomenula si već Mimu i Gruju i recimo Zola i Viki. Ko je tu iskreniji u tom odnosu? Ko je bolji? Pa što se tiče ljubavnog odnosa, iskreniji su Mima i Gruja. Jer Gruja zaista voli Mimu, mislim, se stvarno dečko zaljubio u nju. A ovo Zola, Viki... Mislim, to je smešna priča, tu ljubavi nema ničega, nema ne znam zašto on to radi. Zola voli uvek da je u centru pažnje, da se priča o njemu, da se vrti to sve, tako da mislim da on radi to zbog toga, a i baš zato što je Viki od njegovog prijatelja bivša devojka, tako da to je to. Da li misliš da će nešto biti među Zola i Viki? Pa ne verujem. A i da bude nešto, mislim, bit će samo igra, ništa iskreno. Jer ni sa Nevenom nije bilo iskreno, čisto iz koristi je bilo, eto, da prođe vreme, da se dešava nešto, da se priča napolju, da gledaoci imaju šta da gledaju i što se tiče ličnih potreba, da se izrazimo leći. Znači, daješ neku malu prednost Mimi i Gruji? Da. Dobro. A kada su, recimo, Mima i Gruja u paraleli sa... Dejan i Alex? Pa definitivno Dejan i Alex. Dejan i Alex, zato što je obostrano. I Alex se zaljubila u Dejana i Dejan u nju. Tako da, to je zaista ljubav. Mislim, glupo bi bilo da pričam nešto. To nije gluma, to nije laž. Na početku je možda bilo malo više sa Dejanove strane, da se ona njemu više svidjela, da se on odmah zaljubio, a Alex se zaigrala i zaljubila. U svakom slučaju, to je ljubav, definitivno, i to je to. Znači, misliš da je Alex ušla u tu celu priču kao, prvo da se kao malo igra sa Dejanom, da bi se možda probila u realitiju, a onda te kasnije došla ta neka ljubav? Pa ne znam, kako bih ti rekla, morala je da se zakači za nekog da bi ostala. Kao i u svakom realitiju što je bila sa Janjušem, pa sa ovim, sa onim, da ne nabrajam sad sve. Zakačila se za Dejana jer Dejan je najpopularniji u ovoj sezoni, mislim, on, Dalila, to je nevjerovatno. Tako da je izabrala njega, a Dejan je onako sav, kako bih rekla, kao neko dete, tako i interesantan i zabavan i nikad sa njim nije dosadno i dobar je lik, tako da je njoj to prijelo i tako da se ona zaljubila i to je zaista ljubav, jedina ljubav u realitiju koja nije laž, obostrano, pričam za obe strane. A sad kada bismo povukli paralelu između Dejana i Alex i Sandre Rešić i Anđela? O kak, to nema pojma. To, mislim, nema tu ničega. Anđelo je zaljubljive prirode, sa njegove strane i mogu da poverujem da mu se Sandra nekle svidela i da je želio, možda želi dečko zaista da
pokuša neku ozbiljnu vezu sa njom, jer je video možda nešto... Ona sebe predstavlja kao dobru, finu, vrednu i svašta nešto i možda se njemu to svidilo, možda on baš takvu ženu traži za brak ili za vezu, šta, nemam pojma, on je pričao kako bi voleo da se skrasi, da ima porodicu i svašta nešto, pa možda je video to nešto u njoj, a što se tiče Sandre, ja ne verujem. Ja ne verujem da je on njen tip, da je ona to što, da je on to što ona traži, da je ovo samo igra i rekla sam, baš sam prokomentarisala u prošlom intervjuu da ne znam šta je ovo trebalo pokrivačima, malo je požurila, rekla da će u sljedećoj sezoni, ako bude ulazila ponovo, da će da radi sve to što radile ove devojke do sad. Tako da, ne znam, požurile. Šta, zašto? To ona najbolje zna zbog čega je to uradila. Jel misliš da ta njihov odnos ima neku perspektivu? Ne. Nema ničiji odnos unutra, nema nikakvu perspektivu, pa čak ni od Dejane, ni od Alex. Ja mislim da to neće, trajeće to jedno vreme i pučit će sve, kao što je pukla veza Mine i Mate. Ja sam to njima pričala kad sam ušla, oni su još bili u vezi, ja sam rekla Mini, Mina, ovo će da traje još malo i pučit će, meni to niko nije verao, pukla. Tako da, ko je slušao moje reči, čuo je šta sam rekla i šta se desilo. Tako da smatram i za druge parove da od toga nema ništa. Ali bukvalno od svih parova. A moramo da prokomentarišemo i odnos Dalile i Cara. Kako vam to gledaš? Pa Dalila se zaigrala i zaljubila se stvarno u njega. On ima to nešto što privlači svaku devojku. Mislim, skoro svaku, mene nije. Ali skoro svaku. Zaljubila se Dalila stvarno. Dalila ga stvarno voli, to se vidi. Ona daje sve od sebe. Ona je čak i brak koji je bio jako kvalitetan, dobrog muža, dobar brak, veliku ljubav, veliku sreću, sve ona to bacila negde u kantu za smeće zbog Cara. Ja smatram da je to velika greška, velika životna greška, ja sam to njoj rekla i rekla sam da je veliku štetu napravila sebi i da će sigurno se kajati do kraja života. Tu pomoći nema, Car nije za nju. Car neće ostati sa njom i Car će igrati još da ima, još u 10 realitija da uđe, on će 10 devojaka da promeni i na kraju će oženiti sigurno neku finu i dobru devojku što uopšte nikad nije bilo u realitiju. Eto, to je moje lično mišljenje i to je to. Nema tu pomoći, propatit će ona što se tiče te veze. Ne znam šta da kažem, ali definitivno nije opustrana ljubav. A kako komentarišeš ove navode koji se pojavljaju sve češće da će se Dalila i Dejan pomiriti? Pa ja sam to jedne prilike rekla kad sam ušla unutra, rekla sam da je to bila donekle njihova igra, ali do neke granice. E onda se, kao što kažem, Dalila zaigrala, pa je bilo tu svašta nešto, došlo je i do intimnih stvari i ja mislim da je tu Dejan onda pukao. Da tu više povratka nije bilo. Videli ste da je na početku ušla sa Carom u vezu, pa je to bio mali prekid, pa se vratila Dejan. E, to je ono što ja pričam. Ona se tada vratila Dejanu da vidi kakve će reakcije biti Dejanove, da li je on prihvatio to dokle je ona išla. Na kraju je možda je smatrala da će Dejan sve da oprosti, da preko svega da pređe i da će na kraju ponovo da se vrati Dejanu. To je bilo loše razmišljanje po meni i onda je shvatila vremenom da tu više pomoći nema, da je pogrešila, ovdje više povratka nema, kod ovog pomoći nema jer se neće promeniti, nema ljubavi. I jednostavno šta ti kažem, ne znam, ona kad je shvatila da je to tako, onda je ona pala u blagu depresiju, ako može to tako da se nazva. Tako da ne znam šta bi ti još rekla što se tiče njih. Bila je, ja mislim, da je to bila spremna igra, jer Dalila je stvarno dobar reality igrač, to svi znaju. Ja sam i rekla da Dalila je za vas tata mata, verovali vi u to ili ne. Ona se igra sa svima vama, on radi što hoće, vi njoj ne možete ništa, znači možete da je vređate koliko god hoćete, ona igra svoju igru i nju briga za sve. Tako da, šta bih ti rekla, ne znam, igra je bila, igra je pukla, povratka Dejanu, mislim da nema. Mislim da je Dejanu svega preko glave.
ovaj, i on je sad promenio ženu, devojku, kako bih je nazvala, ne znam ni ja, ušao je u druge odnose, možda se i njemu to svidjelo što je sad slobodan, što može da radi šta hoće. I porodica mu nedostaje, tako da nema tu povratka. Ja mislim da Dejan ovaj, nije toliko glup, ili nije više toliko glup, da joj oprosti baš sve, po svaku cenu. Ovaj, nema tih para što bi se Dejan joj vratio. Ja mislim da niti ona sad više, ja mislim da je i nju prošlo ovaj, ta ljubav i sve to što je bilo, tako da nema ništa toga. A moram da te pitam, da li si možda videla snimak koji je isplivao nedavno ovaj, iz toaleta, Dejan i Alex, ovaj, odnos? Jesam. Kako to komentarišaš? Pa jako, jako turbulentno, ovaj. Puca ljubav sa sve strane, puca tuš kabina, ovaj, pa šta da kažem, neka se vole ljudi. Neka se vole dok im je lepo, neka vode ljubav. Smatram, da, pa ne znam, ja sam bila protiv toga ovaj, odnose ovaj, u tuš kabinama ili tako javno ili šta već. Ovaj, ne znam šta bih ti rekla, u svakom slučaju ovaj, videla sam, meni je bilo jako interesantno i simpatično. Neko živaj. Za kraj, reci mi, ko je favorit Dije Kostić u Zadruzi 5? Ko je favorit tvoj za pobjedu? Da. Pa definitivno Irma. Irma je moj favorit, voljela bi da pobedi Irma. Irma je samostalan igrač, svi su protiv nje. Da, svi je napadaju. Jeste, svi je napadaju. Ja mislim da je Irma zaista zaslužila ovaj, da pobedi, dala je sve od sebe, ovaj, i suze i znoj, i borila se kao lavica. Ja bih zaista od sveg srca voljela da pobedi Irma. I ovaj, da dođe ovaj, da stane na svoje noge, da gura tu svoju karijeru ili šta već ima u planu, ne znam. Zaista treba da glasaju ljudi za Irmu, Irma da pobedi, jer je Irma iskrena i dobar je prijatelj, iako to ne izgleda tako, ovaj, i nije loš čovek. Nije loš čovek i smatram ovaj, da zaista ona treba biti pobednica ove godine. Hvala ti, Dijapona. Hvala i tebi.